ja predlažem, Olja, sada, neću od sportu, ne brini, da skoknemo do Čačka. E, da, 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 naša Violeta Jovičić nam sprema jednu interesantnu priču iz Čačka, pa hajde da vidimo o čemu je reč. Violeta, dobro jutro. Dobro jutro, kolege. Ja se upravo nalazim u taksiju sa 26-godišnjim Markom Toromanom, koji uči za popa, odnosno za sveštanika, ali i vozi taksi. A to kako jedan mlad čovek se odlučuje da ono što mu je profesija zapravo ne radi trenutno, pa dok to ne završi, on radi nešto drugo. Dobro jutro, Marko. Evo, reci nam, kako si se ti odlučio da voziš taksi? Pa znate kako, od nečega se mora živeti. Tako da, moj izvor prihoda i ono čime zarađujem sebi, što bi se reklo, za život, je ovo. Prosto čovjek nešto mora u životu da radi, šta se ponudi radiš, ako hoćeš radiš, ako nećeš, čekaj da ti padne s neba. Reci mi, Marko, da li je porodica bila iznenađena i šta kažu klijenti kada uđu u taksi, porazgovaraju sa tobom i čuju da se ti baviš nečim drugim zapravo, da ti želiš da radiš nešto drugo u budućnosti? Pa znate kako, ništa, to nešto nije nešto, Bog da znaš šta, spektakularno. Porodica je naravno bila uz mene, oni poštuju svaku moju odluku. Dobro, ima ono da je nekim od stranki malo, ne ono što bi se reklo, čudno, učim jedno, radim nešto sasvim drugo, ali to je jednostavno, ovdje sam prijavljen, ovdje radim, ovim se bavim, volim svoj posao jednostavno. Reci mi, da li je teško raditi kao taksista i da li je teško uskladiti to sa učenjem? Pa, uz malo dobre organizacije čovjek sve može da stigne. I da radi, i da uči, sve se stiže, uz dobru organizaciju. Hvala, Marko. Evo, vidjeli smo kako Marko funkcioniše i kaže da se sve može uskladiti ukoliko imamo dovoljno želje, a ovo je odlična i poruka i odličan primjer za sve mlade ljude u našoj zemlji. Toliko za ovo uključenje, studio. Hvala, Violeta, i prijatna vožnja u nastavku.